naša Sanja je naš vodič do Vinče. Da li postoje organizovani obilasci i nalazišta? Kako se zakazuje i da li je park otvoren i vikendom? Sanja? Evo, stigli smo na veliko arheološko i važno nalazište ovde u Vinči, pored Dunava. Mnogo je lepo sa nama ovoga jutra koji će nam sve to reći, a postoji veliki problem kada pričamo o organizovanim dolascima, pogotovo stranih turista, ali i naših ovde u Vinču, a o tome više je kustos Muzeja grada Beograda. Gospodin Dragan Jovanović, dobro jutro. Koliko nam je važno ovo nalazište i zašto nema tih organizovanih dolazaka? Dobro jutro i jedan veliki pozdrav za sve slušalce jutarnjeg programa Televizije Beograd. Vinča je zaista jedan od najvažnijih lokaliteta iz neolita u Evropi, jedan od najznačajnijih. Vinča, moglo bi se satima i satima pričati o Vinči, a da se opet ne ispriča dovoljno. Ovo je samo jedan mali deo lokaliteta. Ovde u Vinči zapravo mi imamo tragove života od 7500 godina. Znači ovde se živelo u kontinuitetu od neolita do danas. Tako da je Vinča jedan od retkih, recimo Vinča je jedan od retkih savremenih naselja u svetu gde postoji taj neprekinut život od 7500 godina. Koliko Beograđani znaju o Vinči? Pa znaju, ali čini mi se nedovoljno. Mislim da prosto ovde dolazi recimo nekih 6000 posetilaca dođu u sezoni od 1. aprila do 1. novembra. Mislim da s obzirom na značaj lokaliteta da je to nedovoljno, ali čini mi se da to nije jedini razlog to što ne znaju, nego čini mi se prosto da ne postoji dovoljno tih nekih organizovanih dolazaka u Vinču. To ste mi rekli da stranci zapravo jedino mogu doći gradskim autobusom, linijom 307, što za njih pretpostavljam velika avantura, ali nema neki kombi, nema neki linijski taksi, nešto što bih prevezlo od ovde ili Dunavom brodići? Nažalost, stranci kažu mogu da dođu samo gradskim prevozom ili taksijom, a ne postoji za sad nikakav organizovan dolazak stranaca u Vinči. To misli da bi trebalo što pre da se reši. Kažite mi, ovde svakodnevno postoji kustos koji objašnjava svemu, ovde postoji muzej. Da, mi smo otvoreni ovde svakodnevno. Jedini dan kad ne radimo je ponedeljak. Tako da on kogod poželi da dođe u Vinču, znači to može da uradi svakodnevno. Subotom, nedeljom radimo po ceo dan, znači od 10 do 6 popodne, tako da se Vinča može videti uvek. Ono što, pričat ćemo još o Vinči, imat ćemo puno uključenja i nadam se da ćemo svašta nešto saznati. Ono što moram još da vam kažem, da se ovde nalazi i muzej, odeljak Muzej grada Beograda, i sada je postavka o ishrani stanovništva u neolitu, tako da ćemo o tome pričati u sledećem uključenju. Verice. Hvala ti, Sanja.